navoda, jako, jako teško može nešto da uradiš. Eventualno, kad postaneš podoficer, zato što onda imaš pravo da živiš van kasarne, imaš pravo da voziš auto, mnogo toga imaš pravo, što kao legionar nemaš nikakvo pravo. Ti kao legionar u principu nemaš pravo ni devojku da imaš, a kamoli žena. Čekaj, ja sam, zašto? Pa sve to ima svoje, to je malo i tradicija, a malo i to da pretpostavljam da ti, ako imaš devojku, može da se desi da se zaljubiš, a ti ako se zaljubiš, onda više nisi operativan. Znači, emocije šljakaju. Pa ti mi to otvoreno kažu da ne. Ne, niko to tebi ne kaže, ali to je nepisani kodeks, ja. Pa da. Možeš ti da imaš devojku, sve je to okej, okay, ali koja će devojka da trpi da ti recimo 8 meseci godišnji budeš da nisi pored nje. Znači 4 meseca si pored nje, 8 meseci nisi. Dobro, malo pre si govorio koliko je cenjena legija, malo pre si rekao da žene ne gledaju legionare baš tako. Mislim, ima, uvek izuzetaka ima. Znaš, žene vole uniformu, mislim, šalim. Žene vole oficire. Da, žene vole oficire, ali ja ti kažem da francuskinje jako, jako teško s legionarima stupaju bilo kakav kontakt. Kad obučem uniformu, zagleda me svaka žena, šta da radim kad mi brate stoji kao salivena, kad me vide oči šire, žene vole oficire, kad me vide oči šire, žene vole oficire. Idem putem oka bistra, važeni sam od ministra. Idem putem oka bistra, važeni sam od ministra. Nije luda moja mala, što je mene izabrala. Nije luda moja mala, što je mene izabrala. Pa kako se ti snalazi? Sad pitam te malo intimno. Nisam se snalazio. Šta to znači? Pa to znači da dugo nisam imao kontakt nikakav sa ženskim rodom. Pa kako može neko izgleda tako kao ti? Pa ko te pita? Niko te ništa ne pita. Dobro, i to je stvar izbora, kažem. Znači, osuđen si da plaćaš za to što treba. 3 godine celibata, malo to. A ja ne volim da plaćam za takve stvari. Ne volim tu vrstu žene, tako. Da to? E šta će sad reći, recimo, tvoj drugar? Znaju oni sve to. Smeju se oni kad ja to kažem. Dobro. A pričaju li tamo o tome? O seksu samo i priča, a seksa nema. Pa kao i svaka vojska. Kao i svaka vojska. Znači, kad uđeš u sobu, imaš postere golih žena. Gledaju se filmovi na TV-u i tako. Možda se kako šlipe krevet uveč. Ne, ipak je tu poštovanje. Eto, vidiš, pa to je recimo jedna od stvari koju nikad ne bi mogao da radiš, jer sa tobom u sobi spava kaplar, koji je starešina sobe i tako dalje. Ali on je muško, majku. Pa jeste muško, ali... Aj, pričamo nečem. Dobro. Ko su sad glavne predrasude ovde, Olegi? Kad se došli, najviše pitaju. Koje su glavne predrasude? Sve šta ti najviše pitaju? Kao i uvek, predrasude su... Ajde, pored onoga koliko si ubio. Ajde, da je legija stranaca plaćenička, banda, ubica, da... Mislim, mnogo stvari, da su to ljudi bez emocija, da... Mnogo toga ima što nema veze sa zrnom pamću. Dobro, sada mi je objasnio da li ima ili nema, kako izgleda to kad ideš na zadatak? Najprofesionalnije moguće. Znači, legija ima izuzetnu ulogu za francuski parlament i tako dalje. Zašto? Zato što bilo gde Francuska da ima interese na ovoj planeti, retko kad će oni da pošalju prvo regularnu vojsku, nego će da pošalju legiju stranaca. Zašto? Prvo zato što su legionari mnogo jače kondicije. Opremljeniji, jel da? Ne, opremljeniji, nego su mnogo jače, da kažem, i kondicije, i u svakom smislu su mnogo spremniji za bilo kakvu akciju nego regularan vojnik. I što je najbitnije, što je najbitnije, ako ja poginem za mnom, neće niko da plače. Ti ako pogineš ni za tobom, neće niko da plače. A jedan francuski regularan vojnik ako pogine, njegova mama će da izađe na ulicu, za njom druga mama, treća mama, demonstracije i čao, gotovo. A sam znaš koliko svaki rat košta. Svaki rat je biznis i to se nijednoj vladi na ovom svetu se ne isplati da ode pa da se vrati. Zato Amerikanci sad blokiraju sve medije u Iraku. Baš zato da se ne bi videlo koliko je vojnika gine tamo. A ko su generali i viši oficiri u legiji? Isključivo Francuzi. Znači ti kao stranac ne možeš da budeš nikada... U kog čina možda ideš? Do majora. Major je u legiji još uvijek podoficirski čin, to je najviši podoficir. Ali ti treba mnogo godina da bi došao do te.
Prvo kad gledaš filmove, malo ih je do duše, Olegi. Smijuri. Stvarno? Ma smijuri. Pa to je Hollywood, to, znači Legionar, Jean-Claude Van Damme i tako dalje, pa to su smešne priče. Njega kažu zovu život oko mala čepa, da su su dali malo čepi. U Francuskoj, mislim ovdje kod mene Mangupir u Novoždicu ga zovu Jean-Claude Madame. Je li tako izgleda ovaj? Ne znam, ja ga nikad nisam vidio. Nije Jean-Claude Van Damme, nego Jean-Claude Madame. A dobro, kad ste gledali to, kako izgleda? Jesi gledao te? Jesam gledao. Pa smesiš, mislim, ono, zanimljivo, interesantno da gledaš da se opustiš malo. A kako izgleda Voja Govedarica? Naš čovjek u tom filmu. Moćno. U odnosu na Van Damme, moćno. Izgleda moćno fizički. Da, ma i u svakom drugom smislu. Dobro. I sad, kako dođeš od toga da moraš da ideš iz Legije? Pa eto, ja nisam imao sreće, ja sam zaradio neki artritis, znači hroničnu upalu zglobova, od spavanja u vodi, od malo specifičnog kažnjavanja i tako dalje i tako dalje. I jednostavno došao sam u situaciju da posle svakog footinga, svako jutro se trči po 10-15 km u čizmama i tako dalje, da ja ne mogu da hodam. Da počinju na promjena vremena da me bole zglobovi, to je počelo da se pogoršava, prešao neki mnogo loš oblik i jednostavno od ministarke odbrane sam dobio raskid ugovora, dobio sam odštetu koju primam svaki mjesec i tako dalje. A u kojoj dužini se prima ta? Koliko si bio u Legiji, toliko dobiješ, znači 5 godina, 7 godina. Neko specifično kažnjavanje, a vidiš da specifično kažnjavanje može dovesti do toga da oštete, sad govorim kao nekom, dakle da nekom... Ja sam ti rekao da Legija Stranaraca nije klub Mediteran. Znači, niko ti ne kaže da je tamo lako, da je fino, da je super. Daleko od toga. Ali je pretpostavka da ako se već odlučiš da ideš tamo, da si spreman na neke stvari, svi smo veliki dečaci, znači... Spavanje u vodi. Jeste, to je bila jedna situacija kad sam ja, nažalost, pobio sam se sa jednim drugim legionarom. Saržant je došao i rekao, momci, kaže, vi imate višak energije. Ajde, kaže, lepa lopate i ašove lopate u ruke. A bio je novembar mjesec, znači bilo je jako, jako hladno, kiša je pljuštala kao iz kabla. Dao nam je da kopamo svaki svoju rupu, kubni metar. Trebalo nam je ne znam koliko sati da iskopamo to. Kad smo iskopali, već je bilo do vrha puno vode. Onda smo otišli da predamo rapor da smo odradili to što je trebalo. On je došao, pregledao, kaže, odlično, ajde sad svaki u svoju rupu i unutra ćete spavati. Spavali ste ovako? Naravno, naređenje se ne dovede u pitanje. Znači, uđeš unutra, odspavali smo do ujutru, ujutru dođe 4 druga da te izvuče napolje i to je to. Jesi se pomiruju? Jer, možeš. A sve mi uraci, ajde momci koji sad razmišljaju išli bi u Legiju. Neću da kažem, ni idi, ni nemoj da ideš. Znači, to je uvijek stvar izbora. Neko gledaj još jednom emisiju. To je uvijek stvar izbora. Odgledajte reprizu. Hvala. Kako da te odjavim kao Miloša Radović ili Srđana Ristić? Srđan. Miloš je bio i prošao. Dobro. Srđan Ristić bio i nisi. Poštovani gledalci, laku noć.